Gore, ručice. Hop, hop, hop. Tu ga drži. Jedan. Pa se okrenemo. Dva. Pa iza. Hop. Druga strana. Štus. Hop. On pada jedan. Pa ga dignu dva. Lagano vam nešto ozbiljno ne povedi. Idemo. Gore, ručice. Hop, hop, hop. Tu ga drži. Jedan. Pa se okrenemo. Dva. Pa iza. Hop. Druga strana. Štus. Hop. On pada jedan. Pa ga dignu dva. Lagano vam nešto ozbiljno ne povedi. Idemo.